tome. Zamisli. A ne, ono stvarno prasno. Pa nikad, jebote. Koliko brzo mogu igrati. Šut, sad ćemo vidjeti. Neće pucat, dodat će... Nogomet je bitniji. Drugi! Zato što je Brkić naredio. Kaj? Ma pita me za koga snimam. Drugo.
Najjači smo najjači. Koliko jebeno, to mora biti. Evo, moći. Moći. Evo, a ti da svoj tekni, ja je moći. Može moći. Može. A ko je taj Ante? Ko je taj Ante? A je govorio, to je rupa. Ti se beru rupa, da ja bez ovo. Aha. Mići ruku iz kadra. On ti je glavni za zajebanciju. Yo! Bože dragi, kako to? Jesi sad vidio ovo? Jebote. Znači iz centra puknuo u spojku gore. Vidjet ću na snimicu. Hajde. Hajde. Zato što je glup. A to je novi broj, zato kaj... Ne, 4-3. Ova je trojka sam kaj je mala, zato kaj... Originalno spušio. Da, i šuti, Jure. Dovest ćemo ti Brčića. To grubi! Isto, trpili se. Ajde, ajmo je. Bro! Kako ima sada te? Kako ima sada te? Ali ne, tekma je predobra. To želimo, tako tekma. To! Kako igra isto, gdje je gdje? Ej! Joj, jebno! Zato što je... Kudi ubacaš, jebaj mu mater. Misliš da hoće za F? A mislim, sutra malo. Ne vijek. Gaga, uvo. Kaj je bilo? Gaga. Koga? O, kroku pukla u jaju. Jajuška. Ma ništa mu nije, laže pa si skoči. Zna, ide. Napisala je u bilješku 3-4. Dobro, tekma je sad tu, jebote engleski. Kog briga za engleski? Jo, jebem ti sunce. Ovako,
Dobro, Lana, rastopit ćeš se, stani malo, rastopit ćeš se sva. A vidio sam lika. Noga mi se rastopila već. Hvala me! Hvala me! Hvala me! Kakva tekma, jebote! Znaš koji je istok? Istok, znaš koji je istok? Ovaj tu. Mići mi ruku iskada. Gdje je razred? Aha. Ovo je najbolji, stop. Sad, stop. Ne. To najbolji dao igra koji je. Znaš ko bi ja? Mesi. Grubi. Ma Grubi trebao manekene. Grubi je samo prirod. Ona je tamo lik. Da. Grubi si. A naš Jure? Da, vidim. Jure, naš ko je meni? To. Grubi. Ono, znate, ovo se sve snima, pomoći. Da, to se sve snima, to će sve biti na Instagramu. Pa mogu te ja snimit poslije. Joj, jebem ti mater. Pizdu, skoro mi je mob ispao sad. Od šoka. Pičku materinu. Ej, šta rekli, ti kažeš trenirao s tobom? Malo tiši. Snimit ću te na kraju da se vidi ko je govorio. Krvanko, ima šansi da se sredi na malo. Jebote, di mi je svjetlost nestala. Kaj, kako se da? Opa, našto. Ja to snimam. Jedan ti pol. Šta? Ma neću te, nego trebam svjetlost u lovi. Tek ću te na kraju snimit. Ko? Grubi, ne, u pičku materinu. Da. Lijeva. To. Inga! Minuta? Kaj već? A zašto je dobra tekma? Još će igrati jedno. Pa nije, sam se 5 minuta igra u ovom dijelu, jebote, pa nemoguće. Pa ali ukupno mi video traje 14, jebote. Pa ne igra se 7.5. Hajde. To! Ne! To! To! Da. Hajde, šut! Ništa. Hajde. To! Ima kome. Nije, kome, niko nije bila. Izdrži to. Ova. Ima se vrtić. Ajde. Ne. Ide. Ajde. Ajde. Izađi, izađi, jedan idiot. Dobro je. Jel mogu ja dobit neki fokus od ove kamere u pičku? Kaj, gotovo! E sad ide ponovo i sad tišina, jer ćete biti snimljene. Haha, bila si u kadru. To!
A di je navijanje od Efkača nestalo? Čekaj! Kako je dobar? To. Ani! Kako rozi, ej! Dosta bi se skinulo djeglje. Kako rozi, ono? Čuti, Spajiću! Smanji doživljaj! Da. Lana kaže da bi šuti. Neće te kamera čuti. Bravo! Zapamti Paola kaj je Lana htjela. Nemoj da ti nije Paola na pamet. Da, ajde! Kud mu dodaješ? 6-6! Joj! Ajde da je krajač treba igrati. Krajač? Krajač ima tu jedno. Onda poduzmi nešto. Onda će doma prekrati. Nije nikoga imao. Dobro, dajde, osta više. Ne! Elana, kaj bi napravila njegovoj cuje? Nema. A da ju ima. O, ne znam ja. Budem fokusirao tog dečka koji se sad ovdje navodi. Pa vi prosudite publiko ili zgodan? Je to! Pa legenda! Pa nema! Pa novi, novi Gigi! Sam nabiju! Izađi! Izađi, to je jaj. A jebo je! Sam. A dobro, bože moj. Nitko nije toliko zgodan. Dobro, ajde. Jebem ti mater. Ko je to pucao? Grubi. Joj. Ajde, gore, ide, ide! Ruka, ruka! Pa naravno, pa koga ne bih htio tući? A Galića iz trećeg G. Zato kaj... Ajde, objašnjite mi. Zato što ne pazi kaj govori. Da, i kaj sad rekao? Ma ne znam, neka je dobacio bez veze. Sam, idem. Ajde. Jebote, još 10 minuta, je. Dobro,
Dobra je, utakmica, da, prilično. Koliko je? 7-6, odlično. Ali niko nije... 7-6, da. A, 7-6 za F. Ne! Šuti Spajiću, dosadan si. Znaš da će F pobjedit i nemoj tu širit. Nepromišljene izjave. Ide, ide, dukaj. Jebem, kvalik stavlja. Jo, jo. Ajde, ne! Ništa. Ovo znoje mi se ruke. Ajmo, jedan slobodni udarac. Jo, jo. Bravo, bravo, bravo. Go! A sad je 7-7. Au, pizdu materinu. Bravo, ajde. Bravo! Go! 8-7 za B. Uge, uge! Ajmo, bolji! Idu, tu! Još 7! Koliko? 7! Jebem u mamicu! Hoćemo gol! Otprilike 7 minuta. Idi. Idi, bro. Idi. Ne bi se ja tako sivala. Da. Jebote. Ajde. O, jebote. Ja to ti on zabio! Koja lega! Ingrad! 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 Tišina, sad opet snimam. Tišina, Spajiću, nerviraš me. A nije, ali opet je bilo opasno. Ne! Jebem ga. Mamići ruku. Jebem ti sunce. Pičku. Čovječe, sad si zajebo, morat će golmanu dati. Nabiju! Pa ne znam, vidit ćemo, ima još oko 5 minuta do kraja. Uzmi. A ne. Ne!
kak si ovo, jebog. Jeboga, konj. Pa da, da si malo jebog. Pa dobro, toliko jako ni ja ne dodajem, jebote. Rok viću. Uze, ruk. Pusti jedno, pusti jedno. Pa to! 10-8. Prvi kick. Prvi kick. Koliko do kraja? Oko 4 minuta, 3-4 minuta. Jo, jebote. Mislim da sad bi sad dali gol da bi bilo gotovo. Da, treba dati gol. O, pičku materinu. Čija je? Naša. Jo, j, ajmo. Uzeti. Jo, pičku materinu. Čuva istu, ha! To je neviđeno. Ide jedan zoom. A ne na vas, nego na gola. Jebote! Ajde! Nemoj mi se sad s fokusom zajebavat. To! Ajde, čovječe! Ajme, meni! To! Ne! Pičku materinu, još minuta i pol otprilike. Da. Ajde, ajde! Da! U materinu, ne! Dva gola su imali, jebote. Ma ne znam sad, otišla vrijeme. A da, najviše minuta. Čuvaj, ajmo penali! Gore! Ajde! Ne! Ne, ljubi, jedan! Ne znam. Amo! Nema više, nema, jebate. Koliko su skoka? A ne može biti taj mali možemo staviti. Amo! Amo!
5 sekundi, znači... 25. Ma koliko god? Marino, Marino, toliko već. 25, pi, stani je 20 manje. Ajmo, Beke, ajde, Jura. No, ja. Zašto ne smiješ skinuti? Ne smiješ se skinuti zato da Lana ne bi uživala. Evo, evo, pičke. Zato da Lana ne bi uživala.